Nakon decembarske premijere u Kulturnom centru Zrenjanina na velikoj sceni danas je u dva termina izvedena dečja baletska predstava Aladin. Predstava je urađena u produkciji adaptaciji baletskog studija Stage po motivima istoimene bajke i filma iz 2019. godine. Više o predstavi čuli smo od Aleksandre Stanulov, direktorke ovog studija. Nama je ovo inače 12. humanitarna akcija. Inače, svake godine kad organizujemo humanitarnu akciju, to su 4 predstave u 2 dana. Znači, deca igraju 2 dana po 2 predstave, što je izuzetno naporno, ali evo, videli ste da izdrže, vidjet ćemo još sutra. I jako nam se sviđaju te predstave, zato što pored toga što igramo deci na sceni koju obožavamo, radimo i nešto veoma korisno i humano. Uvek kupimo da li vrtićima ili dečjem odeljenju Zrenjanske bolnice nešto što im je potrebno od skupljenih karata od dece koja doze gledaju. Aladina mi inače ove godine, svake godine odaberemo jednu predstavu koju premijerno odigramo roditeljima u decembru i onda to ponavljamo 4 puta deci. Inače, kažemo, ovo nam je 12. godina, igrali smo 2 puta Krcka, 2 puta Grdanu, knjigu o džungli, Frozen i tako dalje, da ne nabrem. Ove godine je Aladin. Koliko deca učestvovalo u ovakvom jednom poduhvatu? U ovoj predstavi učestvovalo oko 60-oro. Neki su bolesni, ovaj virus svake godine nas savlada, ali ipak, eto, uspeli smo, nadam se i sutra će svi ostati u istom broju, tako da 60-oro dece, otprilike. Da nekome kome biste se zahvalili, šta biste poručili našim gledalcima? Zahvalila bi se puno Kulturnom centru koji nas trpi već toliko godina o moje zahteve i predškolskoj ustanovi Zrenjanin, oni se uvek pojave u najvećem broju i školama, uglavnom nižim odeljenjima, ali ima ovde i viših odeljenja, došli su da daju podršku svojim drugarima koji igraju. U ovoj bajci ispunjenom muzikom, osim zabavnog, predstava ima i poučan karakter. Igrači, deca, predstavljaju likove ne samo pokretom, već i pevanjem i glumom. Igram dosta dugo, od svoje 4. godine sam u baletskom studiju Stage. I pored toga sam završila i baletsku školu, imam dosta iskustva sa ovih nastupa, tako da... Jel slušaju mlađi? Tu i tamo, ali uglavnom slušaju, da. Deca slušaju, naravno da kad su umorni, već tu koncentracija ode, ali u principu slušaju. Da li si ti ranije učestvovala u ovim humanitarnim predstavama? Jesam, dugo. I šta imaš da poručiš ovo svim našim gledalcima? Da je to jedno ogromno uživanje, jedna ogromna ljubav i da taj neki osjećaj se nikad ne može opisati. To je dočarati onako kako mi zapravo to osjećamo. I šta su negde tvoji dalji planovi? Dalji planovi su mi da nastavim da predem, da nastavim da igram, da nastavim da širim ljubav deci i da im stvari dočaram koliko je taj ples i taj balet zapravo u jednu ruku zaboravljen, a ne bi trebao biti, jer je to nešto što nikad u životu ne treba se zaboravi. Jako dugo smo se pripremali i... Je li ti teško da spremiš ovako nešto? Koliko često vežbaš? Pa vežbam 2 put nedeljno i nekad dolazim radnim danima, a nije mi bilo teško. Kako smo imali priliku da čujemo, među članicama studija Stage je jedini dečak Miroslav Nadlački, koji pored rekreativnog baleta ide svaki dan i na klasičan balet i polaže ispite u baletskoj školi pred stručnom komisijom. Kaži mi, šta je bilo tvoje zaduženje danas ovdje? Pa da igram glavnu ulogu. A kaži mi, koliko si se dugo pripremala? Pa od septembra. I je li bilo teško? Je li bilo naporno? Pa, jeste. I kaže mi, kako se tebi svidjelo sve ovo danas? Pa, dobro. A kako je igrati sa devojčicama? Pa, ne znam. Kako ne znaš? Jel su dobre drugarice devojčice? Pa, jesu. Jel su malo naporne nekad? Nekad. A jeste imali tremu? Pa, onako, nekad. Predstava je humanitarnog karaktera, a organizovao je baletski studio Stage u saradnji sa Kulturnim centrom Zrenjanina i udruženjem Budimo ljudi. Svi oni koji danas nisu uspeli da pogledaju ovu predstavu, to mogu uraditi i sutra u terminima od 9:30 i od 12:00.